I posebno dobrodošli na priznam danas igramo Minecraft Factions na Savađe ili Victorial serveru, ne znam kako da kažem. I, znači, prvo pozdrav za Golden Wolfa. To je Golden Wolf. Znači, na ovom serveru koji on reklamirao sam ja ušao u F. I moj prijatelj, predstavi se. Bane Milošević, Bane, Zero Craft MC. Znači, on mi je prijatelj i mi smo imali svoj faction. I onda je došao Golden Wolf na server i pitao je ko će u faction. Ja sam odmah ukusao da. I on mi je primio onda, znate kako to ide. Just click. Ok, znači. Sada mi ćemo, ne znam sad šta ćemo radit. Ali, neki lik je invisible. Znači, gdje su golden? F Golden Wolf. Ne daš. Znači, ljudi, evo se snimam. Znači oni ne, evo ga, Bane si tu? Tu sam. Ok, znači, znači da nas ne bi raidali. Golden Wolf leti. Leti. Gledaj ga što leti. Znači, pitat ću poz u klipu, a to ne verujem da će mi... Znači, Golden Wolf, znači, taj youtuber koji sad ima 919 subscribera i, znači, igra na serveru koji nije premium, a ja ne mogu to da verujem. Gdje si Golden Wolf? Čekajte pa... Golden Wolf. Znači, Golden Wolf je jedan od mojih dobrih youtubera. Čekaj, ja sam nisam portao Golden Wolfa. For the win. Zero, pa beži odavde. Evo ga. Udari ga, tam na ne. Koga? A sad ne možeš da se vratiš. Da možemo da imamo već power. Pusti mene, please. Pa! Udari me, da ne možeš. Ne mogu te udarim jer si u ovom factionu. Nije ovo tvoj. I pobeži. Ima ja da ga jurim. I da, sad nas juri Diamond lik. Fuck! Dobro, ja sam otišao na spawn. Sam se spasio, brate. Ja se nisam spasio. Znači, ljudi, ovo na ovom serveru imate Kid Crate. Meni još ovo izlazi za jedan dan i 18 minuta, znači... Oh my god, što lik baca? Oh my god, što sam dobio? Brate, koje kapice. Hvala liče, hvala liče. Ništa od toga. Znači... Ljudi, ovo je OP faction. Znači, bože, Diamond Helmet. Znači, ovo je OP. Oh my god! Tu moram da čuvam u Ender chestu, brale. Ove sve kape treba da čuvam. I sad gdje mi je ona iron kape. Čekaj da ima koja je najslabija. Respiration. Bacio za moj pickaxe. Ha? Respiration.
Šta bane? Da. Šta bane? Bane, ti si skoro full diamond. Daj mi pickaxe, please. Brate, ovo samo kapice baca. Oj, Kraksor mi ukrao. Smiješni, samo baca ove kapice. Znači, ovaj server ljudi prelud. Znači, znači ljudi, ovo kad Golden Wolf je na serveru, znači, ako Golden Wolf je tu, znači, skoro svi igraju. Znači, svako živ dođe. I pogledaj ako vidim Golden Wolf, brate. Znači, pozdrav za Golden Wolfa, što mi je primilo u F. Znači, mislim da bi dobro trebat YouTube rank, ako bi ja sad snimio klip, ali pogledat ću još da vidim šta, znači, pogledat ću još da li mogu nekako da dobijem YouTube rank, jer snimam sad i hahaha. Znači, ok, ajde, probat ću da se pasam do Golden Wolfa. Baš me zanima to. Ja sad snimam, znači... Ja sam snimam sam napisao, ali dobro sam nam je ovaj Bane moj friend, Bane, na haksić. Pa šta će mi to? Što je sam bacio? Ove. Kapice, šta će meni to? Mislim, ja već imam. Primili ovog Kraksora full diamond još malo. Pa brate, ko hoću akciju 5+1 mora imat. Znači je povreda ima 8 od 10. Znači 8. Ovner. Aha, on je kao Ovner Faction. Znači ajde ćemo da releasamo server. Ovner je Necron, donja crta, znači Patkenzi. Ovner je Hrva. I Ovner je Nexus 158 ili N3 Xus. Ok. Mod je Bitman, mod je Kaos i Svabo 0. Švabo 0. Znači PvP mod, Scam, Inside Ride, znači možda se reda naravno kad je to faction server. Ok, da imamo znači ovdje je enchant ljudi. I onda možete mislim kupiti lapis. Buj XP 2000. Nemam funte za to bre. Jem, sad ću da... Koliko ti imaš? Para? Lepo da začaram. I bajno. Oh my god! Pokupio sam da imam chestplate. Bajno kvarto podsvujeli. Ok. Dio. What the fuck? Koji što imam efficiency 4. Efficiency imaš? Da. Oh my god. Efficiency 1. Koliko imaš ti para? Ja odam isto, a ovako imam i fortune. Fortune? Ali pogledaj brate kako se steke da ovo. Oh, hvala ko bacio ovaj. Efficiency 1. To sam ja bacio. Hvala ti bane. Varpenzi, šopenzi. Znači, ok, cobblestone toliko. Ne znam šta da prodam, brate. Kupiti malo diamond za... Štek za diamond za... Može zi. Havn. I sad... Uzeti 24. Buj XP, 850 XP da kupim. Pa jesi normalan? Toliko XP, brate, dođe lik. I ladno me rekao, danas sam greo tu GP kod Monster 1000. Znači ljudi, ovaj server je dosta OP. Diamond Table obično će mi to. It's Muhammed FTV.
Ja pravim za sebe. Znači vi znao da ima još neki youtubera, ali ja sad samo da znam da Golden Wolfa i mene. Znači ne mislim da se hvalim, ali Golden Wolf, brate. Znači primio me u faction, pozdrav za njega još jednom. Ok, znači šta imamo šta ovaj server još ima, znači ovaj server ima toliko warpova. I da Skyfall, Wild, Kudo, Lopneder, Parkour, PvP, rankovi shop. Onda ću kupiti dosta XP-a. Craft enchant, Čarati puno sad ću ja sve to staviti, a šta mi je baš tako potrebno, ok. Backlinzi, Cobblestonezi nije potreban i pickaxenzi, tako da imamo video. Ok, Full diamond sam. Kako to si? Kako si to full diamond? Lepo, imam pare. Bravo, bravo. Ok, znači ovo video je ovaj server. Tako da vidimo se u neki spotner. Vidimo se u nekoj novoj epizodi. Pozdrav za još Golden Wolf. I pozdrav i hvala Zero MC i Krav MC što je htio da snima sa mnom na ovom serveru. Tako ljudi, ostavite like što sub na ovaj video. A mi se vidimo u narednoj epizodi. Ćao. Really?